Ćao Kaća. Ćao. Evo, dugo se nismo videle, nastup u Beogradu, kakav je nekako onako osjećaj? Mislim, svaki nastup, nekako sve isto opet, uvijek bude nešto novo. Pa znaš što, ovde u Karmi prvi put nastupam, a inače obožam da nastupam u Beogradu. Prvo što je publika stvarno posebna, uvek je veselo, uvek su puni klubovi i blizu mi je kuća. Što je najbitnije, pa jako, nekako. Pa između ostalog. Tako je. Neko smo uvijek navikli da tebi vidimo u nekim kratkim haljinama, evo sada ti komentariš da sam ja u haljini, a evo večeras. Odelo. Tip top. Pa ne bi se baš složila, ja volim odela. I mislim da nosim i haljine i odela, ne znam na što aludiraš. Ne, ni na što ne aludiram, nego ovako samo komentarišem da ti top 100. Ja inače Hvala. Više volim odela nego... Ja obožavam odela, zato što se najbolje osjećam kad nosim odela. Šta ima novo kod tebe? Šta se dešava? Novi album koji pripremam, pesma koju sam objavila. Koliko ti je nekako sada možda imaš neku određenu dozu straha ili nečega, nekako svi sada objavljaju albume i nekako konstantno se objavljaju pesme, a mogu, mislim, moram priznati da je ova tvoja nova pesma odlično prošla. Hvala ti. Znaš šta, to je balada i nju sam htjela prvo dobio im zato što je posebna, jako emotivna, mislim da zaslužuje i posebnu pažnju. Jedva čekam da čujete ostatak albuma, jer su sve brze, hitične. Što se tiče konkurencije, ogromna, ima dosta dobrih pevača, dosta jakih albuma, ali smatram da kada je nešto kvalitetno, onda to prosto mora da izbije na površinu. Upravo tako. A kako si se odlučila da ti baš ova pesma bude prva na, mislim, ona će isto biti, će se naći na albumu? Tako je. Zato što je balada. Zato što je balada. I htjela sam da njoj posvetim onako posebnu pažnju i da je svi dobro čuju i da svi dobro pogledaju spot. A nekako, koliko je tebi bitan i sam tekst kada biraš pesme? Teško je naći sada neku onako dobru, kvalitetnu pesmu, a da postane hit, da tako kažemo. Znaš šta, meni je mnogo bitan tekst. Najbitniji mi je tekst. Najbitnije je da me to nešto pogodi, da me radi. Naravno, pre nego što nešto objavim, pustim svojim prijateljima, pustim svojim saradnicima, osluškujem reakcije. I volim da uvek budem dosledna sebi i svom žanru. Zanima me, kako komentarišeš sve ovo što se sada dešava? Nekako, svi su ti, nisi ni demantovala, ni potvrdila da li jesi ili nisi. Mislim, svako i da jesi, čestitam, jer to je nešto najlepše što može nekome se dogodi i ti si rekla da i ti to priželjkuješ. Ali kako ti komentariš, je li tebe to pogodi, na primjer? Mislim, ovo je recimo lepa neka stvar, nije ovo ništa ružno. Ja sam mnogo stvarno zahvalna vama novinarima i medijima, s obzirom da sam jako dugo, kako mi pevači volimo da kažemo, na estradnom nebu. I stvarno imamo super saradnju. Drago mi je što svi vi poštujete moju želju i moju volju, koja je legitimna, da svoju privatnost zaista čuvam za sebe. I trudim se da to i radim. I onog momenta kada dođe do nekih promjena, naravno da ću ja to da podelim sa vama. A do tada zaista nemam, nemam šta da delim. Naravno da me ništa ne pogađa, vi ste sjajni, drago mi je što tako dobro zarađujemo svih ovih godina. Apsolutno sam saglasna sa tim, a nekako sada se svi čude, znaš, se kao, svi te sretnu, pa te kao pogledaju kako je moguće, ako je istina ono što kao se piše, kao kako je moguće, kao svaka je čast, kako devojka izgleda. Da, ja sam mislila da mene ljudi gledaju zato što sam lepa, a nisam mislila da me odmeravaju kako bi uočili neku promjenu na meni. Kaća, kada možemo očekivati taj... Sad si mi srušila Snežku. Nisam ti ja srušila, tebe svakako gledaju. Kada možemo očekivati taj novi album? Uskoro, sad je do mojih saradnika, oni odlučuju kada će biti termin objavljivanja. To je do mene, ja sam svoje uradila. Jesi li ti onako srećna i ispunjena na svim poljima? Tako mi deluješ, ali evo i tebe da pitam. Pa mogu ti reći da jesam. Imam još milion nekih želja i stvari koje trebam da završim i želim da završim, ali ništa nije neostvarilo. Tako da, mogu slobodno da kažem da jesam. Nekako, kada slušamo neke tvoje intervjue, delo je kao da si možda ogorčena na muškarce. Mislim, sve žene su u nekim trenucima bile ogorčene na muškarce. Kako to komentarišeš kada te možda neko od tvojih poznanika pita kao što tako pričaš ako je realno sve kako treba? Ne, slažem se sa tom. Ja baš ističem kako su muškarci super i kako od vas, tačnije od žena i od naših reakcija zavisi i ponašanje muškarca. Baš se ne slaže sa tom, ne mislim da sam nekad pričala negativno, a sad ako nekom delujem ogorčeno, ja ne mogu da
Ja sam jednom, ja sam samo jednom čula jednu izjavu i pročitala neki komentar, pa to kada si kao rekla da kao muškarac, ali zapravo, evo sad si ti objasnila da kako, na šta si tačno mislila, da su zapravo žene, mislim žene mogu biti gore od muškaraca, mi stalno, da kažem, pljujemo te muškarce, a zapravo mi možemo biti mnogo gore. Ja znam, mislim da mi negde, znaš šta, da mi negde našim ponašanjem izazivamo dobru i lošu reakciju, ne samo muškaraca, nego generalno. I ako smo dobri za sebe, bit ćemo dobri njima i oni će biti sjajni, a ako nismo dobri, oni će biti katastrofa. Tako da se, mislim da je do nas. A evo za kraj, je li današnje vreme teško pronaći onako pravog muškarca i neku osobu koja će pre svega biti podrška, jer nekako u današnje vreme sve izgubilo smisla i gledaju se neke potpuno nebitne stvari? Teško je, u današnje vreme je teško pronaći sebe. I onog momenta kada se vi dovedete u red sami sa sobom i kada zaključite šta u stvari želite i što još bitnije šta ne želite, onda i pravi muškarac može da naiđe i da krenete, da uđete u neku vezu koja valja. Do tada nemojte tražiti, radite na sebi.